Zvezdan Slavnić nastavio je da češlja i provlači kroz prste dugu kosu svoje bivše devojke, a sada po njihovom dogovoru drugarice Anđele. Imaš perut, rekao je Zvezdan. Nemam, ne daj Bože. Raširi noge da uzme dlake, rekla je Anđela. Grešne su ti misli, dodao je Zvezdan. Nikad, lepo ti stoji taj šorc, rekla je Anđela. Jel može ovako sa drugaricom? Pitao je Zvezdan. Naravno da može, dodala je ona. Video možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.